kažem, nemojte se ljutiti ljudi. Ja sad moram da izaberem da li ću da obrišem Minecraft ili da obrišem svoj YouTube kanal, ali ja biram. I pozdrav ljudi, moj video, i ja sam kao što vidite danas snimam najteži video ikad, bukvalno. Morat ću zajedno sa vama da donesem najteže odluke. Radimo najekstremniji, da li bi radije. Krećemo ovako ljudi, prva odluka koju moramo da donesemo: koga ćete prvo spasiti iz vode da se nabi? Sada ja zajedno sa vama imam par sekundi. Da li ćete prvo spasiti nekog iz porodice, najboljeg prijatelja, vašu ljubav ili milion dolara? Oh, ljudi, šta biste izabrali? Znači, fuck, ovo je zapravo jako veliki problem. Ja mislim da bi ja iskreno milion dolara, nema šanse, bukvalno moram nekog iz porodice. Ljudi, ja ću reći iz porodice nekog, iako će se svi moji sada drugari ne ljutiti. Napišite mi sada dole u komentarima šta ste vi izabrali. Idemo lagano dalje ljudi, ovde je Marija, kao što vidite, ona ruci ima pare. I sad, odlučila je da sakrije, ne znam ko to radi, ali ona je sakrila svoje pare ispred ovog ovde zabricanje patika ispred vrata ljudi. Ovo je užas, ko još ovo radi? Kada se vratila nazad kući, toga logično ih bilo naravno da je neko ukrao. Ali sada mi moramo da saznamo ko je to. Ljudi, da li biste radi optužili ovog lika koji je bio u blizini njene kuće da kreće zid? Tu je takođe bio ovaj majstor koji je došao da je popravi tebe. Ali ni to nije sve, imala je i treću osobu u svom stanu. A to je bio ovaj ovde lik koji je čistio podove. Ja mislim ljudi da bukvalno svi znam ko je ukrao pare. Koga biste vi najradi optužili? Znači, imamo sada ljudi tri osobe i par sekundi da skontamo. Ja iskreno mislim da je 100% ovaj koji je prisio pod, zato što kontaš nike morao sigurno da podine video keš, tako da bi ovo znao, ja ću ovog uzmem. Ovaj čistač podova zapravo pokupio pare. Da li sam bio bro? Dobre, ovo je bilo prelako. Ako ste vi isto to rekli ljudi, ostavite like da vidim koliko vas. Mi smo najpametniji, nema šta. Sada pazite pažljivo ljudi, znači ovako. Padala je kiša jednog užasnog dana ovde. Ovo je kuća od Mije koja je odlučila da pozove svoje drugare da dođe kod nje kuće zašto je dosadno, ne može ništa napolje da se radi. Tako da pazite sad ovako. Svi su bili u njoj kući, sve je bilo okej. Dok posle 20 minuta nisu skontali da je Mija ubijena u svojoj sopstvenoj kući ljudi. Ovo je zapravo previše strašno i sada mi moramo da skontamo ko je bio ubica. Pazite ovako sad, kada je došla policija, ovo je Marija koja je rekla da je preskočila ručak i da je bila u kuhinji u Minoj kući, tako da je samo jela nešto odlučila se zašto je bila previše gladna. Emilija rekla je policiji da je bila u dvorištu Mijine kuće i da se kupala u bazenu, tako da ona kao ništa ne zna o tome. Noa rekao je da je našao knjigu u Mijinoj kući pa je odlučio da izađe napolje zajedno sa ovom devojkom koja se kupa u bazenu, tako da su njih dvoje bili napolju ljudi. Nancy i kaže da je bila u skroz drugoj sobi sve vreme i da je crtala nešto na papiru. Ljudi, ja mislim da znam ko je ubica. Ja mislim da 100% znam koju ubicu ovde, imam razlog. Pazite ovako ljudi, imamo par sekundi da skontamo. Ja mislim da je Marija, zapravo ova prva devojka, ubila Miju zato što ona je bila u kuhinji. Imala je nož, tako da ne zna šta je bilo u glavi, ali možda je odlučila da je ubije. Mislim da je najlogičnija stvar da bude ova devojka koja je bila u kuhinji. I spremimo ljudi šta je tačno odgovor. Idemo za 3, 4, sad... Ovo dvoje što su bili napolju su bili ubice. Oni su rekli policiji kako se ovo kupalo u bazenu, ovaj sedeo pored bazena i čitao knjigu, a padala kiša. Znači nema šanse da su to radili. I zato su policajci bili u fazonu: okej, vas dvoje ste ubice 100%. Ako ste to rekli ljudi, svaka čast, vi ste prepametni. I ja sad pitanje za vas: da li biste radije uništili subscribe ili razbili telefon u zid? Wow, don't throw it in the pool! Mnogo dobih ljudi u poslednjih mjesec dana ulazi u Rockfam. Hvala vam puno na nevjerovatnoj podršci. Pa bi sad to želeo da pozdravim Miodraga, Leu, Nemanju, Dimitre i njegove brata. Tako da ljudi, veliki pozdrav vas. Znate da možete uzeti naravno na 10 vašeg ovom shop sajtu. Idemo dalje ljudi, ovo ovde je astronaut koji je bio u svom brodu, ali nažalost, svemirski brod mu je odlučio bukvalno da se pokori na pukne u sred svemira, tako da je došlo do neke baze gde je imao da izabere 4 prolaza ljudi. Iza prvih vrata se nalazi gaz koji je baš otrovan, iza drugih vrata se nalazi vatra i to kao što vidite jako mesta vatra, iza trećih vrata se nalazi mnogo jaka struja koja bi nas sigurno ubila. Meni za sad najbezbednije izgledaju prva vrata, ali iza poslijih se nalazi vazemaljac koji kao što vidite ima čak i oružje. Okej, ovo je izgleda najopasnije ljudi. Ja bi u ovoj situaciji 100% izabrao ovaj ovdje gaz. Vatra bi te spalila odmah, struja bi te ubila, vazemaljac bi te ubio, a gaz možda staviš tipa nešto preko face i to je to. Ali kao što vidite... Jesam bio u pravu? Jesam bio... Čekaj... Dobro... Nije ni ovo dreće. Iako ste u svemiru, sigurno imate onu gas masku preko face, tako da nema šanse da vas upije ljudi. Ukoliko ste rekli da uđete iza prvih vrata, to je to. Ne za preživljavanje, kao što vidite ovde, šta biste radili kada bi vas napala gorila? Da li biste sedeli pored nje i pokušavali da je ne gledate u oči, ili biste stajali, bukvalo stajali ovako ispred i gledali je tačno u oči? Ljudi, ja mislim da je sigurno najbolje da se pravite dole da ne postoji. Znači vi sedite dole i gledate nešto okolo, kao, yes, ovo je logično. Ja mislim da su svi ovo odgovore. Kada biste hitno morali da se sakrijete ljudi, gde biste se sakrili? Da li bi to bio frižider kao što vidite ovde, lik se smrzava, ili bi to bilo ispred vaše kuće na krovu? Situacija je jako opasna i ukoliko vas taj neko nađe može da vas ubije ljudi, gde biste se radije sakrili? Nekako meni mnogo, mnogo bolje zvuči frižider. Znači reći da je frižider mnogo bolje zato što ovde možeš da umreš, znači možda si se ti sakrio, ali ako dune malo jači vetar, bam, tebe se ruši dole i ti si... Okej, sad ću vidjeti šta je tačno. Oh,
fuck? Nisam. Oh, jer ako biste ovo izabrali, treba vam mnogo da izbacite sve namirnice iz frižidera da biste vi ušli. Okej, da, ima smisla. S obzirom na to da sada živimo u periodu kada bukvalno roboti mogu uskoro da hodaju po ulici, sada ćemo da uradimo jedan test. Za koga biste najradije rekli da je robot u ovom ovde restoranu, ljudi? Znači, pažljivo gledajte koje vam liči najviše na robota. Ja iskreno ne znam, znači nekako moram da gledam facu. Faca može najčešće da vam kaže ko je robot, ako nije. Ja mislim da je 100% ovaj konobar, ljudi. Ne, što ovom liku na glavi? What the fuck, ljudi? Ovaj lik na glavi ima neku svetiljku, kao što vidite. O, ja znam! Sada kada je lupica došla do ovog lika ovde s... Jeste videli? Znači, ima bukvalno na glavi nešto što sija. Kom sija nešto na glavi? Jesam bio pravo? Yes, to je to. A ovde je situacija gde treba da pronađemo robota u školi. Ljudi, šta je ovde robot? Ko je od svih ovih studenata i učenika robot, ljudi? Ja ne znam, ovde nema robota, svi izgledaju normalno, nikom ne sija ništa sa glavi. Što to? Zašto je ova devojka robot? Ako neko možda mi napiše u komentarima, please recite mi, ljudi. Idemo dalje, znači ovako, imamo situaciju gde sada svi bukvalno u parku trče i pomeraju se, moramo da skontamo ko je robot u cijeloj ovoj situ... Našao sam, okej, ja sam našao, ljudi, ne znam za vas, jeste skontali? Samo ću vam reći da nije osoba, mislim da je to dosta lako, sada ćete svi skontati, kao što vidite bukvalno robot, gledaj koliki je pas. Fuj, najviše mrzim kućne ljubimce koji su roboti. Kome bi se ljudi pomogli u ovoj situaciji? Da li bi se pomogli dedi koji kao što vidite ne može da hoda i ne može da pređe put? Ili mački koja također ne može da pređe put zato što je mačka, logično? Čoveku koji bi se popravio auto ili ženi koja ima sve kese i kutije? Liku koji popravlja auto ne bi pomogao sigurno zato što se ne razumemo tako u kola? Pomogao bi dedi da pređe put. Ne znam zašto. Može sad da pređe. Pomogao bi ovoj babi da prenese ovo gde želi. Ne znam, mislim da je to tačno. Nema tačan odgovor, kao što kažemo dole u komentarima. Kome biste vi pomogli ovde, ljudi? Ja ne znam zašto li babi. Vidite kako se previše muči, tako da... Okej, njoj. Okej, da li biste radije da vam se prs zagavi između vrata ili da šutete malog psa, WTF? Koji zabere FB može odmah da izađe iz ovog videa. Ne bi sigurno šutao malog psa, radio bi ja da mi se zagavi prs u vratima, okej. Ja bi definitivno ljudi uzeo po da. Ako ste mi rekli po dve, bukvalno izađite iz ovog videa, hvala. Okej, da li biste radije da vam izvade zub bez anestezije ili da pojedete... Oooo, fuj! Da pojedete hrčka. Aaaa, ne znam šta bi izabrao ljudi. Znači, ne bi pojeo hrčka, ali ako bi vam neko vadio zub bez anestezije, umrali bi od bola. Pojeo bi hrčka. Fuj! Ne znam zašto sam ovo rekao. Ovo je preteško. Ko još jede hrčka? Da li biste radili da izgubite cijelu vašu kosu, da budete skroz ćelavi ili da izgubite sve vaše prijatelje? Iskreno kosu. Realno, kosa može opet da izraste ako se posvijete sa svim prijateljima dok nećete imati prijatelje. I to je to, tako da ja bi iskreno ipak izgubio kosu. Zamislite mene ćelavog. Ha, to je bilo previše čudno, ali ja bi izabrao depo da. Šta vi kažete, ljudi? Okej, idemo dalje. Znači, da li biste radije šetali skroz goli po ulici ili biste radije izgubili vaš telefon? What? Ovo je najteže pitanje do sad, ljudi, 100%. Ne bi sigurno htio da šetam goli po ulici jer to bi bilo odvratno. Radije bi izgubio svoj telefon. Evo iskreno. Znači, radije bi izgubio svoj telefon, ljudi, stvarno ne znam na vas. Pod jedan, definitivno. Sljedeća stvar, da li biste radije želite izgubiti sve vaše slike i videe ikad u cijelom životu ili da se rastavite sa nekim koga volite? Aaaa, jao, ovo je zapravo preteško. Ja imam dosta toga na Instagramu i YouTubeu, tako da ne bi bilo toliko što loše. Da, ja bi izgubio pre videe i slike. Sve mi je već na YouTubeu i Instagramu, tako da nema šta. Da li biste radije da provedete ceo dan u zatvorenoj sobi sa zmijama? Fuck, ja bi umro tu. Ili biste radije želite da ne jedete vašu omiljenu hranu godinu dana? Okej, ja ne bih volio da mi se zmije penju po cijeloj glavi i faci ceo dan da odustao bih od omiljene hrane za godinu dana. Znači, ne bih jeo svoju omiljenu hranu godinu dana, iako ne bih sad mogao da kažem šta je to, ali... Okej, bolje to nego zmije, brate, iskreno. Znači, ne bih hteo zmije, sigurno. Ovo ovde je Alison i radi kao prodavačica cveća. Kao što vidite, drži ovde cveće u ruci, ali desilo se nešto užasno i sad ćemo morati da skontamo, ljudi, šta se našo desilo. Kao što vidite, juče je pronađena mrtva u svojoj radionici. I ovo je sve što je zateklo ljude koji su prvi put ušli ovde. Tako da bukvalno pogledajte apsolutno sve u okolini, ima dva cveta u ruci, ima oko sebe neke stvari, neke papire i to sve. Policajac kaže da je pre ubistva tražila, kao što vidite, ovde neku olovku da zapiše ime tog prodavca koji je bio kod nje. Ispostavilo se da je on bio ubica. Nije stigla da zapiše ime, tako da je taj čovjek ubio ili žena. Stoje tri osobe koje su to mogli da urede, znači Amanda Green, Robert Wolf ili Olivia Wooden. Predo bi značilo Amanda Zelena, Robert Vuk i Olivia Drvena. Okej, sad moramo ljudi da skontamo koji je ovde sumnjiv, znači za koga bi svi ljudi rekli da je ubica? Ako vidite sad ovu sliku dole, znači ima neka jabuka, cveće. Nekako Olivia mi izgleda kao osoba koja bi kupila plavi i žuti cvet, ne znam zašto. Ali vidite da ima plavu kosu, ja bih rekao da je Olivia ubica, ali sad ću vidjeti ko je... Ne, Amanda Green je ubica. Čekaj, zašto ona? Ja me zezaš. Kao zato što je Alison držala cveće koje je plavo i žuto. Ako se te dve boje spoje, daju zelenu boju, tako da. Zato je Amanda Green, zato što kao Amanda zelena, shvatate. Iznervirao sam se, ako ste ovo tačno odgovorili, ne mogu da vjerujem, vi ste prepametni. Znači ovo bukvalno niko nije tačno odgovorio 100%. Sad idemo na poslije pitanje koje će 100% biti najteže danas. Pre svega samo da kažem, nemojte se ljutite ljudi. Ja sad moram da izaberem da li ću da obrišem Minecraft ili da obrišem svoj YouTube kanal.
Ja da jako zezam, znači bukvalo ste mogli bilo šta da mi date. Mogli ste mi dati apsolutno bilo šta, bilo kakav izbor. Kako mogu da izaberem između Minecrafta i YouTube kanala. Mene neko troluje 100%. Ako obrišem Minecraft, bukvalo zauvek nestaje Minecraft serijal. Ako obrišem YouTube kanal, zauvek nestaju svi videi ikad. Nemojte se ljutiti, ali ja biram da obrišem Minecraft. Bolje Minecraft nego YouTube. Šta da radim ljudi? Ali jednostavno ne bih hteo kanal da obrišem. Zvalite like ako želite drugi deo da ćemo raditi najteži mogući. Da li bi radije video, kliknite ovdje kako bi se posljedne rotfera. Najče familijom na kanalu, a gore kliknite ljudi za prethodni video. Tako da vidimo se na tom video gore. Okej, ja vas čekam sada da kliknete svi ovo tu. Šta radim? Ćao.